Knjiga Jezičke nedoumice, zablude i mitovi lingviste Pavla Ćosića namenjena je svima onima kojima je jezik struka, koji pišu i neguju jezičku kulturu, đacima i studentima, ali i onima koji se spremaju da budu učitelji, nastavnici i profesori. Kako je Ćosić rekao gostujući u emisiji Govornica, mnogo je toga što nas uzbunjuje u jeziku, jer smo učeni da je nešto tačno, a zapravo nije, niti je ikad bilo. Nije deterdžent, nego detergent. To sad je jedna od zabluda koja dolazi iz struke te hemijski, gde im govore da je ispravno samo detergent. Evo ga, puno i prazno, hvala. Evo ga, i vreme, celo vreme i na telefonu. Inače, nisam ja to prvi i u tom Klajnovom rečniku stranih reči, koje je stranih reči su jezičkih nedoumica, tu već, a prvo izdanje je bilo iz 81. tu već piše da može da se kaže zadnji umesto posljednji i tu piše da ne mora na kraj telefona, nego da je čak bolje na telefonu, je prirodnije i tako dalje. Dakle, nisam ja prvi u tome, nego sam ja samo se fokusirao na zablude i ujedinio ih u jednu knjigu. I dokumentovao. I dokumentovao. Ima nekih neverovatnih tvrdnji. Kaže, kuće se ruše, a snovi se prekidaju. To zbog onog izraza srušio mi je snovi, tako da. I sada imaju ovo, kako se to vodi hor. Nije hor kuće pa da se vodi za povodac, jer navodno kao samo kuće može da se vodi, a hor se valjda predvodi, ne znam šta, neki ljudi Pa da, ali neko mora da tu bude glavni reč, kako ćemo da kažemo, da ga, šta, opet mora da se upotrebi ovo voditi. Ima i ovo, ne možeš raspust da uhvatiš za ruku pa da ga provedeš. To je zbog onoga kako sam proveo zimski ili letnji raspust. Pa šta sad ispostavlja da se da to ne može. To za ovo sam rečenicu čuo od neke prijateljice, moje prijateljice koja je se pobunila zato što je njeno dete dobilo tu temu u školi. Jer su nju učili da ne može u raspust da se provede. Jedna novinarka mi je rekla, u sred razgovora mi je rekla, kaže, a ti si lingvista, rekao si još uvek. Ja kažem, šta je sad problem? Pa kaže, ne može da se kaže još uvek. Tad sam to prvi put čuo i to ima u knjizi. Jer kao ne može još uvek zato što je to pleonazam. A pre svega ni pleonazam sam po sebi nije greška, nego je samo višak. A drugo, ovo je izraz, kao i dalje još uvek potpuno su ravnopravni izrazi. Ko se toga doseti sve, stvarno nemam pojma. Ali dobro zvuči, kao ne može da kažeš još uvek. Još ćete se smijeti se u lice. Strašno. Ako vi ne znate dovoljno dobro nešto, a želite da, a potreban je autoritet, onda ćete da prospete jednu takvu floskulu, jer to su sve floskule u suštini, iako zvuče kao mudrosti, da bi bez provere ostavili utisak na đake da je vaš autoritet neprikosnoven. Vrlo verovatno, ako se nađete u iole školovanom ili pretencioznom društvu, ako kažete slažemo se. Samo se drva slažu, a ljudi su saglasni. Pogledajte, ovo sam verovatno i ja izgovorio ko zna koliko puta, a verovatno još više puta meni izgovoreno da bi me udresirali. Čudi me da vas nisu udresirali. Interesantno da za tu zabludu sam prvi put čuo baš tada kada je osnovana grupa Naš jezik, znači to je bilo 2015. I čak smo imali na onom cover, na onoj naslovnoj strani smo imali drva koja su naslagana, pa neku šalu smo imali u vezi s tim. I tad je bila to, ljudi ne mogu da se slažu, samo drva se slažu. Znači, pravilno je reći slažemo se. Pa naravno, pa od uvijek je bilo slažemo se. Pa pazite, slagati se dolazi od imenice sloga. Samo sloga Srbina spašava. Slagati se, to pre svega se ljudi slažu, pa se tek onda drva slažu. To je u nekom, mislim, to jeste isti glagol, a nisu homonimi, isti je glagol, ali došlo od slaganja ljudi pre svega, pa tek onda je preneseno na drva i peškire i ostalo. A da ne treba govoriti zadnji, nego treba govoriti poslednji? Pa to je isto najstarija, najvitalnija zabluda, što najlakše reći nije zadnji nego poslednji i to tako. To je kod nas već u vrtiću kreće, pa se tako dresiraju. Ali to nije sad ni toliko bitno, samo nećemo mi nikad uspeti tu zabludu da uništimo, zato što će uvek biti onih koji će govoriti, ne može se kaže u zadnje vreme zato što ne postoji, ne znam, prednje vreme i takve stvari.
Ali to je zato što jezik nije logičan i nije simetričan. Jeste da zadnji može da znači posljednji, a ne može posljednji da znači zadnji. Zato ne mogu da budu posljednje noge i posljednja prednja, srednja i ne znam, posljednja. Interesovanje za jezik kod nas, mada je to karakteristično za sve slovenski jezik, je veliko. Zaista je veliko interesovanje, a mada se širi ta zabluda da su Srbi nepismeni, polupismeni, što je u stvari senzacionalistička vest za novine.